Ne morate da pravite toliki uvod. Mislim da je svima ovde vrlo jasno o čemu je reč. Ja prvo, upalo mi je nešto ovako, zadržalo mi je pažnju da je Kesić doživeo ovacije na ovom skupu. Verujte mi, ovacije bih doživjela ja. Isto. Tako da, ja sam ovde prvenstveno kao potpuno apolitična ličnost, kao majka dve devojčice od 13 i 14 godina i kao neko ko nema nikakvog putera na glavi, koji je uglavnom i na ovoj televiziji zabranjen, zato što nema problem da iznosi svoj stav i ne plaši se nikoga. I sve što budem rekla večeras bit će apsolutno moj stav iza koga stojim, mogu da me zabrane, mogu da me mrze, mogu da me napadaju, ali to mene neće pokolebati ono što ću ja reći, pa bih zamolila Verice i vas da me ne prekidate samo jedan minut. U razumnim granicama, da. Evo, jedan minut. Smatram da ovaj narod apsolutno niko nema pravo da deli. U bolu smo apsolutno svi zajedno. Ono što se nama desilo sa ovim school shootingom i sa ovim drugim manijakom koji je pobio ove ljude u Mladenovcu, tako je tragedija svih nas koja nas je kao narod duboko uzdrmala. I sad dolazimo do jednog paradoksa da umjesto da se u bolu ujedinjujemo, dolazi do nekakve bizarne podele i jeftinih poena i profiterstva. Ja sam Beograđanka. Beograd je generalno po nekoj nativno svojoj ideji uvek bio neko građane koji izlaze na ulice, koji traže neka prava na ulicama i tako dalje. Potpuno je apsurd. Ovde moramo da budemo zajedno. Ovde moraju Beograđani i ostatak Srbije da misle kao jedno i da ne idu jedni protiv drugih. Skupljati jeftine poene na tragediji našoj, muci našoj, je za mene kao ratno profiterstvo. Ali u ovom slučaju, kad je reč o deci, je to ovo još gore. Jer sam ja sigurna da je opozicija pozvala sve ove ljude mimo ovog stradanja, ovog svega što se desilo, da ih ne bi imali 300 ljudi tamo. Tako da koriste priliku, ja nisam za to, meni se to ne sviđa. Isto tako smatram da niko nema prava da prisvaja taj narod, jer ko kaže da je taj narod koji je izašao iskrenog srca, da nije glasao za bilo koga, od bilo koju stranku? Kako sme opozicija da prisvaja mene, tebe ili bilo koga koji je izašao da protestuje protiv nasilja? S kojim pravom prisvaja? Kako sme N1 televizija u momentu naše muke da šalje poruku svetu da smo tako lako, da se tako lako zavadimo, baš kad je najveća muka. I onda kad svaki ono ker digne nogu da nas popiša u najgore momentu za Srbiju, onda i sami sebe da dokusurimo. Mi smo Srbi poznati po tome, mi smo narod paradoksa. Mi glasamo za Vučića, a onda izađemo da demonstrujemo protiv njega. Mi pričamo protiv Zadruge i Pinka, to je najgledanija televizija i najgledanija reality. Pa ko gleda? Afganistanci. Mi pričamo generalno protiv nasilja. A ko je za nasilje? Ja ne znam da je iko rekao da je za nasilje. Demonstrirati protiv nasilja, tu smo jednaki, tu smo isti. Čemu podela? Deca su fražilna kategorija, zato smo se svi ovako uznemirili i ja samo hoću da kažem da na bilo kakve političke parole na ovakvim skupovima su maslo profitere i bagre. Eto, to je moje mišljenje, može da pokaže ko šta hoće. Ja se ne plašim, Verica kao vi ili bilo ko da kaže svoje mišljenje. Ja sam uglavnom crna ovca u ovoj zemlji koja šta god kaže doživljava napad. Ja sam navikla na to. Ali ovo je jedna velika istina. Mislim da N1 šalje poruku da su ovo u stvari protesti protiv vlade. Tako su nas provalili, tako su nas dobro pročitali, da smo mali, da smo neujedinjeni, da se lako baci koska ovako, da se zavadimo
Zato nam i ide teško. Mislim, da se ja pitam, iskreno da vam kažem, znate kad bi ja bila predsednik ove zemlje i ovog naroda? Da. Nikad. Mislim, ja mislim da ne postoji u ovoj situaciji kada pričaš ovima, sa ovim pričaš, s Trumpom pričaš na engleskom, sa Putinom pričaš na ruskom, ja sam čak čula Vučića da je progovorio i na kineskom. Dobro, vi ste sasvim direktno ispoljili svoj stav neposredno posle ovih strašnih događaja i niste najbolje došli. Ja nikad nisam bila za Vučića stav, ja sam njega milion puta... 2017. godine vi ste bili u popriličnom sukobu sa njim, koliko se sećam. Ja sam u sukobu sa svima, kad mi se nešto ne sviđa, ja ću reći... I tada ste bili miljenica takozvanih opozicijalnih medija. Ma nisam ja miljenica ničija. Na jedno kratko vreme? Ne, ma nikada. Evo da vam kažem kroz jedan interesantan primer. Meni iz opozicije, tačnije iz nekadašnje vlasti, ja sam na sceni 30 godina. To ovi vaši što gledaju, i narod i ovi vaši hit tweet, mislim ja Twitter, ja sam otišla sa Twittera, ja od kad sam otišla sa Twittera, Twitter je postao irrelevant, mislim, nema više uticajnih Twitteraša od kad sam otišla ja i to je tako. Mnogo je mržnje na Twitteru, oni ne menjaju ništa suštinski. Njihovi tweetovi ne menjaju ništa. Evo, menja se ovako. Kada kažeš nešto što ni možda nije popularno da se čuje, ovako se menja. Ja sam 30 godina u ovom poslu. Nijedna vlast me nikada nije pozvala, niti pružila ruku i podržavala i pričala super. Nikad me niko nije podržao. Niko me, na primjer, nije pozvao da pevam ispred Skupštine. Onda me pozove čovek koga sam najviše blatila, pružio mi ruku, kaže, hoćeš peviš? Ja kažem, hoću. Nikad nisam dobila podršku od ljudi koji su sada opozicija. To mogu da kažem, to je tako. I onda sad trpim napad da sam se ja, citirat ću šta mi pišu i kako me vređaju i kako me napadaju, prodala, pazi, ja se prodala, zato što sam pevala ispred Skupštine, kao da ja nisam možda najviše zaslužila u ovoj zemlji da pevam ispred Skupštine. A ovom narodu, ovom paradoksalnom, velikom, divnom, hrabrom, inteligentnom, talentovanom narodu, fali samo taj jedan moment da ne bude toliko paradoksalan. Ovom narodu nikada nije smetao neko drugi koji je pevao, koji je učestvovao u ubistvu premijera, na primjer. Tu nije bio problem. Znate, mi zamenjujemo ovde teze. Nama su cilj uvek pogrešne ljudi. A kriviti vlasti predsednika za delo dvojice psihopata je u najmanju ruku degutantno i neukusno.